to je u stvari ta njihova motivacija koja ih natera da dođu na trening koja traje vrlo kratko i onda misle da moraju sve da urade odmah. Ne morate sve da uradite odmah, to nikako. Polako, u svom tempu, u svom ritmu, svako napreduje u skladu sa svojim telom da bi to bilo sinhronizovano i normalnim tokom išlo na gore. Ljudi najviše prave greške kada dođu u teretanu tako što ne znaju sami da odaberu program koji njima najviše odgovara i najviše greše u samom vežbanju. Znači, bilo bi dobro da uzmu nekog personalnog trenera, da im on pokaže kako se to izvodi. Danas smo svedoci tog vremena da je sve negde na društvenim mrežama vizualno jako lako izvodljivo, lepo izgleda. Ljudi dođu ovde i pomisle da sad to mogu da urade istog momenta kao da su negde videli. To je najčešći problem. Drugi problem jeste što fali, da kažem, malo komunikacija, se raspitaju o tome kako se neka vežba pravilno radi, na koji način, kako se dozira i tako dalje. Znači, sve to postoje dežurno osoblje ovde, dežurni treneri koji uvek mogu da vam pomognu i vas posavetuju u vezi toga. Ego im je veći od znanja, ne žele da poslušaju savet i misle da će, ako u kratkom vremenskom periodu urade puno, da će da dostignu puno, a u stvari neće, treba postepeno podići svoj nivo fizičke spremnosti.